Šta je s tobom? Idi na razgovor. Šta je s tobom? Idi na razgovor. I to je to. Nemoj da kao da nećeš da pričaš sa mnom. Idi. Ne treba da ne pričaš sa mnom, bre. Okej, okay, idi na razgovor. Je čuješ? Idi na razgovor. Sad sam došla, kad je loše. Ne treba mi uopšte, kad bude mi dobro, ne treba mi isto. Ćeš da i sad i tada. Ne možeš na pola. Okej, okay, idi na razgovor, smiri se i kasnije ćemo da...